Toga ide novi deo gde je plaža, jedan mali deo plaže koje Catania ima s obzirom na velika luka i da je dosta prljav ovdje, nije baš popularno da se letuje u Catania, ali opet ovi ljudi koji ovdje žive imaju mogućnost da malo na autoputu i nastavljamo na našem hotelu. Ne, punih 40 km otprilike imamo od Catanije do našeg mesta.